Dobar dan, dobro veče, poštovani gledalci, ljubitelji podcasta Tročlana Toksična komisija, vežite se, polećemo. Sinjer Fatić. Pa nisam se vezao, sad si me malo iznenadio. Pozdrav i sa moje strane, neću reći da li je jutro, dan ili noć, s obzirom da u tajnosti radimo sve ovo. Prema tome, žao mi je, ali sad je recimo 6 ujutru. Kako za koje? Naprimjer, 6 ujutru. I još jednom se družimo u ovom neverovatnom podcastu. U ovom nikad, ovakav podcast se nije radio nikada na prostorima Evrope, sveta i šire. Najbolji na svetu. Najbolji na svetu. I dodaj mi još nešto sad, baš za ovako proseravanje se nisam spremio. Najincidentniji podcast. Najincidentniji podcast, podcast u kojem možete, još samo nam fali da se poskidamo goli. I onda smo prešli igricu. Da vidimo pomračenje sunca. Da. Da. Da, da, da. E, dalje, dakle. Imamo normalno još jednom goste. Naš gost je Nikola Delić Delka. Još jedan komentator TV Arene. Johnny, dobrodošao. I kao što je običaj... Nemoj pusti ga što ima sa njim poštovanje, da se zdraži. Poštovanje. I kao što je običaj, živeo i dobrodošao nam. Aj, s tobom neću, sjebao si me za platu. Živeo i Piljko, koji će vam se kasnije obratiti. Dakle, ode mi u babin ugao. Ode ti u babin kuk. Osim Delke, normalno neko ko nije gost, neko ko je član tročlane komisije, a to je Milan Pilja, odnosno Juan Roman Piljerme. Juče sam radio tvog rođaka Juana Romana Rikelmea. Malo mi je falilo da zaspim, kao koliko je to bila tekma kvalitetna, prepuna, sjajnog fudbala. Sreća da je bilo 50.000 ljudi i oni su me... Povuci reč. Trgni reč, što kažem. Ne možeš zaspati dok igra Boka. Pa, mislim, igra je bila... Cavani je rešio sve. Na suvi kvalitet Cavanija su dobili Godoj i drago mi je da su dobili... Kako beše pa to? Da, El Matador. Ma nema, pa to je moj ljubav. Izvini, samo da kažem pozdrav za Rodriga, da ispolim strelu jednu, onako brzinsku. Strela. Moram da ga pozdravim, s obzirom da... ajde ovako, pozdrav svima, pozdrav Delketu, dakle, našem današnjem gostu, čovjeku kog ja zaista volim da slušam kada komentariše prenose i to nikad nisam krio. I drago mi uvek kada te čujem na TV-u i uvek na tvojim utakmicama zapnem, jer ono... nažalost, obzirom, ajde, kako to funkcioniše, sve bolje utakmice su za sve jasno, ali te tekme koje dobijaš, stvarno mi užitak da ih gledam, eto, i samo tako nastavi, eto, to je moje neko skromno mišljenje, eto, ništa. Hvala puno na lepim rečima. Ja ću da dodam da smo te gledali, jedno su te gledali svi zajedno, gostovali smo kod izvesno Kecka u Novom Sadu, i ti si radio sa Southampton Hall, ako se ne varam, bilo je još te 1-1 ili tako, ne mogu više da se setim, kraj decembra prošlo. Da, ili VBA Stoke, nešto. VBA Stoke. Tu smo se stvarno oduševili kako si radio. Postideću se, nemojte. Ne, i treba da se postidiš. Jesi Sremac, jesi sa one strane tamo reke, ja sam sada u apsolutnoj... Dečka škola. Apsolutna manjina, ovo je nenormalno šta, dakle... Došli... Opanziva. Ne, ja ne znam šta je. Došli divlji, oterali pitome. Oterali pitome, tako je. Tako je. Teško da su Beograđani pitomi, ali ajde, nema veze. No, ali mi jesmo divlji. Ma mi smo pitomi. Mi smo pitomi. Pogledaj Željka kako je pitom, vidi. E, ja kažem, Željko liči, ja sam prvo rekao da liči na doktor Neleta iz vremena do početka tih samih prvih godina zabranjenog pušenja, ali je Delka posle rekao da liči na Scarface-a, znaš, I'm Tony Montana, political prisoner from Cuba. Znaš koje sam ja dobio da on liči na, samo da ima malo brade, Borja Iglesias isti. Evo pogledaj sliku, što je uzao titulu, ni kriv ni dužan s Leverkusenom. Borja Iglesias isti, samo da ima bradu. Da, Boris mi rekao, isti, nema greška. Skuni, kako ti odgovaraš na ove, da uslovno kažem, u provokaciji? Boli ga patka. Mirno, tiho, ja ništa, ja lagan. Ko pero. Znači, smislili smo fantastične informacije, one najcrnje koje vadimo iz koje kakvih nama samoznanih izbora, tako da je to još jedan poziv da budete sa nama u narednih, recimo, sat i koji još minut preko. Izvini, Fato, znamo kako ti vadiš, znamo kako Skuni vadi informacije. To su dva različita centra informacija, ali dobro, tvoj je onaj Špirovski, a njegov je drugi, onaj Plati, pa vidi, jevika.
Only fans. Takozvani. Nisam ja ništa, pazi, ja sam samo o informacijama govorim, nisam ja ništa mislio drugačije. Netačne su ti informacije. Taj ko ti je to rekao, to ne znam. Kao i u svakoj epizodi, tako zašto bi ovaj, rušili tradiciju u ovoj Delka, tvoj utisak nedelje. Mi imamo tu jednu, da kažemo, rubriku utisak nedelje, nešto Pratim, što je... gledam, znam. Evo, čovjek gleda, znači znam. Ništa, ne pričam, izvoli. Biću do kraja iskren, nisam sve pogledao, ali većinu jesam. To ti je minus. Ali ja sam iskren, odmah. Pa imam dva utiska nedelje, jedan ovaj, sa naših terena, pričali smo o tome malo, da je to malo ovaj, krizav teren, a jedan sa stranih, svakako strani tereni, po meni Leverkusen, titula konačno. Klub koji sam ja prvi put gledao ovako, to je mislim 2001. protiv Zvezde, ona godina kvalifikacije za Ligu šampiona, mislim da je Balak igrao tad pre nego što je otišao u Bayern. I znam da je status njih pratio, taj Leverkusen, da nikada neće, međutim ova godina je najdominantnija, ja mislim ikada, jednog kluba koji nije bio u top 3 favorita i ovo ako doguraju sve do kraja što su zamislili, po meni jedna od dominantnijih godina nekog kluba u 21. veku. Da osvoje titulu kao neko ko, ne možemo reći da je bio outsider, ali nije bio top 3 favorita. Jer svakako ko nije nadao, tako je. Ali još malo je ostalo, samo da dodam, izvini, još malo je ostalo da budu oni nepobeđeni, ono da se pamti za ovih. Da. A to svi sećamo se Arsenala, one čuvene, yes. Meni je bar prvo. U ligama petice to se retko dešava ili gotovo nikada. U Bundesligi od osnivanja 1960. niko nije završio sezonu bez poraza. To je... Ajmo da vidimo i to. Sad i pritom igraju još evropsku utakmicu, gde realno imaju, već su jednom nogom prošli i ovaj kup, je li tako? Tako je. Tako da možda dođu do ove triplete. Jer vidjet ćemo, sljedeće kolo igraju na Westfalen stadionu, ako se ne varam, protiv Borusije. I po mom nekom skromnom mišljenju i znanju Bundeslige, ukoliko tu ostanu neporaženi, to sve su to prilike... Ciljna ravnina. Da, nema, ulazi u... Izvini, dodao bi samo sljedeće kolo Borussia Dortmund, pa ono tamo dočekuju Stuttgart, što nimalo nije lako. I onda Leverkusen gostuju u Frankfurtu. Dakle, ima izuzetno teške utakmice da bi gostuo Bochumu i u posljednjem kolu Bayer Leverkusen dočekao Augsburg. Dakle, ima to gostovanje i te dve utakmice koje su vrlo teške. Slažem se, mada onako nekako lično mislim da ako ne izgube u Dortmundu, da će mnogo to lakše biti protiv Eintrachta na strani. Ne vjerujem da će baš izgubiti u Stuttgarta. Evo, Delki, imam ja, izvini, jedno pitanje. Kako komentarišeš, eto to, pa i vi svi tu u studiju, kako komentarišete to što je Leverkusen u mnogo mečeva, ja sam ih radio protiv Karabaga, recimo, u mnogo mečeva ove sezone, da li je gubio 1-0 pa je stizao u 90. minutima, postizao 2 gola ili u 90. minutima postizao gol? Da li je to mentalna snaga ekipe i da li je to zahvala i zahvalnost Xavi Alonso? Pa negde, sad setim uvek one izjave da je fudbal igra u kojoj uvek pobede Nemci, ali ajde, to je malo kliše po meni. Međutim, mislim da su oni tako koncipirani kao ekipa da nema nijedne izrazite, bar kažem moje mišljenje, nijedne izrazite zvezde da neko odskače toliko kvalitetom od drugih i da su jako kompaktan tim. I onda da iz toga crpe snagu i kvalitet, da nema uvređenih, ono što kaže uvređena mlada, nego svi cepaju, svi se trude, ginu jedan za drugog i iz toga uspevaju da dođu do te situacije da se ne predaju kada gube 2-0, da li gube 1-0, kako god, i da napadaju do kraja. Pritom trener je takav kakav jeste, ima taj neki šampionski DNK i mislim da kada se to sve složi da je to idealno tle da oni imaju takvu sezonu kakvu imaju. I mislim da je svima laknulo kada se saznalo da Xabi Alonso ostaje i naredne sezone. Tako da, eto, a sad zaista ove sezone deluju kao jedna onako baš kompletna mašinerija. Nepobediva. Ali Karabah je bio toliko blizu da ih dva puta dobije, ljudi, da vi niste svjesni koliko su ljudi bili blizu da... Odlični su bili protiv Leverkusena, dakle, nevjerovatno su i sreću imali pritom uz znanje Nemci. Da, vidjet ćemo, oni su na pragu prolaska u polufinale i u Ligi Evrope, tako da vidjet ćemo i da li će u Bundesligi igrati punim intenzitetom ili će se možda malo i čuvati za to polufinale, verovatno da i tu žele trofej. Sve im je opticaju, svi trofeji su im opticaju. Tako i u finalu kupa protiv Kaiserslautern, tako igraju, veliki su favoriti, dok Kaiserslautern grca, pitanje da li će ostati u ligi, tako da zaista jedna fenomenalna sezona je pred njima i vidjet ćemo za možda nešto više od mjesec dana da li će to biti tripleta. I tripleta u najavi, je li tako? Jeste. Tako je.
Biljko, tvoji utisci su... Čekaj, momak nije rekao... O, izvini. Drugi delke. Pa dobro, sad... meni je nešto zanimljivo lično ovo što se dešava u Novom Sadu. Sad ne znam koliko ste ispratili i da li ste ispratili, čekaj, a verujem da jeste. Čekaj, ti to sad učeš, regionalno podržavaš ovaj, te stvari iz Novog Sada ili ti je zaista to neki? Ne. Stvarno mi je utisak Vojvodina, na primjer. Naravno, jako me zanima šta će biti ovo sad Mandarić. Vojvodina igraju jako dobro u poslednje vreme. Mislim da su u seriji 8 pobjeda na poslednjih 9 utakmica. Sad 5000 ljudi protiv TSC-a i bilo mi je jako zanimljivo ispratiti da oni su, ako smo pričali sad za Leverkusen, da su se vraćali iz minusa. E, Vojvodina je, ja mislim, jedno 10 puta vodila 2-0 i onda su uspeli da prokockaju sve to i da izgube. I to je ono katastrofa. E, sad su vodili opet 2-0, primili su 2 gola i onda su u 95. minutu preko Njegoša Petrovića došli do 3 boda. E, sad meni je to zanimljiv, taj neki podatak. Doveli su neke solidne igrače za naše uslove. Kažem, Njegoš Petrović je 10 dana prema što je došao u Vojvodinu igrao za Granadu na Bernabeu. I sad je to vrlo zanimljivo psihološki pogledati taj prelaz, ali dečko se odlično nametnuo, tamo igra baš dobro, već 3 gola je dao, iako to nije njegov primaran zadatak da daje golove. I pročito sam negde, izvini, da je rekao da kao povratak u domaći fudbal i dolazak u Vojvodinu nije korak unazad za njega. Tako je, on je čak i dalje pod ugovorom. To je pričao na početku, da. Da. I igra odlično, i Vojvodina igra odlično, i meni je to zanimljivo jer mislim da će biti liga mnogo zanimljivija i generalno više će ljudi pratiti naš domaći fudbal ako se još neko uključi. To je sad šira priča, ali ako se Vojvodina uključi... Više ljudi će pratiti fudbal ukoliko Zvezda ne bude stalno šampion, ali dobro, nema veze, ajde. A koliko je realno da se zaista bilo ko uključi i ozbiljnije ugrozi Zvezdu? Partizan, nemoj zaista Partizan, u ovom... Pa kakav Partizan Zvezdu? Kakav Partizan? Partizan sam sebe ugrožava. Znaš kako je realno? Realno je kao 98. da se uključi. Taj klub što se uključio tad. Može, ali nema ovaj, u stvari... Pa ima takvih ljudi, ima, ne brinem. Ima. A pazite, činjenica je ovaj Zbiljić, gospodin što je preuzeo Vojvodinu, on se ostvario i u drugim sekcijama Vojvodine. I nije on baš neko ko daje tako izjave olako. Sad on je, mislim da je možda malo uranio sa time da je rekao... Najava za titulu. Da, mislim da je tu možda malo... I malo je pretero, Delke je malo je pretero i sa Tadićem, ali dobro, ajde. Ali ja mislim da je to odličan marketnički potez, jer ta vest je odjeknula i u Srbiji, u regionu, i naravno Turci su se odmah verovatno uskomešali. Pritom, nezanemarljiv momena društvenih mreža i marketing, da li je Vojvodina dobila turske followere, zbog Tadić, cijela ta priča. To je vrlo zanimljivo i pritom on je na taj način, možda što kažu ovi, bacio lopticu u njegovo polje, da, i kao ajde sad čekamo, da možda se nešto desi, što da ne. Pa i ne bi ni bilo loše uopšte. Ali narednih, mislim, kako je Tadić rekao, on ostavlja prostor da igra još 3-4 godine vrhunski, svaka njemu čast ako misli da će do 40. da roka fudbal ovako, ali je ostavio prostora da na kraju dođe, što je na fino odbio i rekao da trenutno on juri još ugovora, odnosno još boljih liga i boljih utakmica. U svakom slučaju, ovaj, Vojvodina, ako se dokopa Evrope za početak, neka ne završi sezonu u Evropi u vreme kupanja, tako da to će biti ovaj postreh. Prvo to, kao što je bilo ove godine, tako da... Ali pa da ne skuri, pričamo. Da su ove godine TSC i Čukarički igrali kvalifikacije i oni bi ispali, nego su imali grupe. Jevi ga. Ali Vojvodina, sad izvini što te prekidam, Vojvodina ima neke ozbiljne skalpove tokom prethodnih 20 godina. Ima. Bursa u Prajmu, Sampdorija. Pa i mislim da su Dinamo Minsk dobili kada je Dinamo Minsk bio malo ozbiljniji nego što je to sad. Ja cenim da je... I Partizan radije. Ja cenim da je Dinamo Minsk sada vrlo samo ozbiljno. Nemaju skalp, samo nemaju skalp Zvezdin. To im fali. Sad, zašto? Ja stvarno ne znam zašto, ali... Pazi, ja se sjećam one utakmice 2012-13. kada je bilo 3-0 na... Abubakar, Marak. Da. I Alivodić, ja mislim. Radio je. Da, i Alivodić, bravo, i Alivodić. Jo, sjećam se Alivodić, ovo kakav je to krilo bilo. Joj. Pa da, ali ta ekipa Vojvodine je stvarno imala potencijal da se bori sa Zvezdom i sa Partizanom. Abubakar je tada dao, ako se ne varam, 2 gola i beže Zvezdinim defanzivcima za 3-4 koraka. Strašan je bio, ja bih fato, izvini, ja bih samo dodao, pošto uvek malo kasnije, ono sekund dok se ja javim, pa nekog prekinem u sred rečenice, ja se izvinjam jer treba sekund dva, ali
dodao bih hokej na stranu, na stranu šala, gde se mi zezamo i tako dalje, ali ja bih iskreno zaista mnogo voleo da Vojvodina postoji kao klub. Mnogo bih voleo da postoji i ostali klubovi kao klubo. Evo, videli smo sjajno buđenje Radničkog iz Kragujevca, ljudi na tribinama. Dakle, ja bih to mnogo voleo. Dakle, dosta više Partizana i Zvezde smorili su ljudi. Dakle, smorili su, promenite klubove malo, dajte nekom drugom pare, pa da vidimo da li drugi mogu da budu šampioni. Izvini, samo još jednu stvar, neću više. Kaži slobodno. Mislim da su Vojvodina i Radnički iz Kragujevca, ne mislim, nego sam siguran, uz Novi Pazar, jedina dva gostovanja gde Zvezda i Partizan se ne osjećaju kao domaćini skroz. Tamo je stvarno, ti ne možeš da odeš u Novi Sad u zvezdinom dresu, osim u neki del, a u Kragovac isto. I to je to, oni imaju jedini baze uz, kažem, Novi Pazar, gde bi mogli da se, ne računam naravno Zemun, Rad, OFK, Beograd, pa da to zalo. U Kragovicu možeš u Zemunovom dresu, to sam htio reći. Da, to sigurno, to sigurno. Ili Iraklisovom. Da, da. Evo, kad smo već spomenuli Zemun, pre nego što pređemo na nečiji drugi utisak nedelje, samo da spomenem eto, da se Zemun bori za ulazak u prvu ligu Srbije i da Zemun ima sjajan marketing na društvenim mrežama i obavezno zapratite taj klub, vidjet ćete kako momci dobro rade. Zemun je trenutno prvi, beži malo teleoptiku, ali promenio je Nikolu Drinčića za trenera. Iako je bio prvi, rešili su da malo se promene trenera, tako da Drina više neće biti trener Zemuna, koji u nastavak sezone ulazi sa drugim šefom, ali sa istim ciljem da uđe u drugu ligu. I slavili su u Obrenovcu 1-0 danas. Je, bravo. Danas je bilo 1-0, golman je odbranio sve i svašta i bravo mu na tome. Eto, svaka čast. Žao mi je što nema više lokal patriotizma u našem gradu, u našoj državi. Meni je iskreno žao, jer ja kao neko koji iz Zemuna, okej, išao sam i sa Zemucima, sam okej s njima i sve to, znamo se čitav život, odrasli smo zajedno, ali jednostavno moj klub je bio neki iz Beograda i mnogo mi je žao zbog toga, zato što nismo svi lokal patriote. Fata je navio za Čukarički? Jeste, živa istina. Kad sam bio klinac, 91. 2. 3. ja sam išao malo tu. Pričao sam sad Delki, pošto smo našli neku konekciju, oni iz Sremske Mitrovice i tu je bilo nekih relacija na starih generacija, starih generacija. Pa smo se podsjetili nekih dana još kad sam malo se drugačije ponašao nego sad, ali dobro, malo gore. Mladost, ludost. Da, da. Dobro, bio si ti, da ljudi ne znaju, ti si bio, ne mogu reći, divljak, ali... Pa nisam bio daleko, to je tačno. Meni je stvarno žao što moram to da priznam, ali nisam baš bio najbolji u pojedinim trenucima. Dobar čovjek, je. U pojedinim trenucima, da, ali ovako na ulici sam se normalno ponašao. E sad, normalno kad... Što normalno sam se ponašao. Nisam, ne. Ali to što se tiče ti stadiona, u to vreme bilo je vrlo ozbiljno, ali dobro. Slušamo tvoje utiske iz Argentine. Ja mogu ja čujem Željko prvi, živo me zanima. Može, Scarface, izvoli. Može. Može, pa to je svaka utakmica Udinese Roma i Evan Dika koji se sručio na teren. On se uhvatio na terenu za grudi, ali na svu sreću brzo je ustanovljeno da to na kraju nije bio srčani udar, nego da je dobio udarac. Očigledno da je konfuziju izazvao neispravan EKG aparat koji je korišćen na stadionu, tako da je sa njim sve u redu. Tek u bolnici ustanovljeno da je sa srcem sve okej. Okay. Prvi i drugi kardiološki pregled u bolnici ustanovio da nema nikakve srčane patologije. Novi pregledi bit će obavljeni u Rimu, stoji u saopštenju konzilijuma iz Udina, tako da u međuvremenu je izašla informacija da će on biti najvjerojatnije spreman za jedno 3-4 nedelje. Tako da kako je ono izgledalo u jednom momentu, ovo je zaista... Ja zaista nisam vidio, ja sam samo pročito da utakmica prekinuta i baš sam se prestravio sam se kad sam vidio zbog čega i nisam znao o čemu se radi uopšte. I imam još jednu vest, njegov kolega sa Crnog kontinenta, Naby Keita, je suspendovan jer je odbio da ide sa timom Werdera na gostovanje Leverkusenu, jer kad je čuo da neće biti u 11, on je odbio da putuje. Sportski direktor Werdera, Clemens Fritz, kaže to ne možemo da dozvolimo, kaže u ovoj fazi sezone potreba nam je pun fokus na preostale utakmice i tim koji se drži zajedno. Ove sezone je bilo mnogo problema sa Naby Keitom. I pre Afričkog kupa nacija isto je imao neki incident. On je došao na početku sezone kao veliko pojačanje, očekivalo se dosta od njega, ali i po njegovim rečima on se razočarao i u tim i u grad. Koliko je Skuni propao on u svojoj karijeri? Koliko mu je propala karijera kada je Salzburg, ako se ne varam, otišao u Lijon? Tako je. I tako da izgleda da to nije dobar spoj i Keita i Werder i verovatno jedva čekaju kraj sezone da se rastanu. To je to. Biljko, slušamo prekobarne utiske.
ovdje utisak, pazi, ovdje mi utisak jedna utakmica. Ovo stvarno se ne viđa svakog dana. Naime, preksinoć, odnosno, ajde, pre dva dana, pošto se ovdje završava Copa de la Ligue Profesional i tražimo prve četiri ekipe koje će igrati protiv druge četiri ekipe iz druge dve grupe, pošto dve grupe imaju 40 ekipa i tako dalje, e pa igrano je posljednje kolo. I u toj nedelji, odnosno u tom danu kada su igrali, igrao je River, gostovao Institutu, gubio je 1-0, okrenuo je na 1-3, River je bio siguran, imali smo nevjerovatan meč između Argentinos Juniorsa i Barakasa. Ljudima moram malo da približim Barakas Central. Pričao sam malo o njima. Barakas Central je jedna, ono, kako oni kažu ovdje, Chiquito, Chiquito ekipa. Dakle, toliko su mali, ali ja volim to da kažem Chiquito, odnosno Chiquita Pia ekipa, s obzirom da je Chiquita Pia predsjednik Vos Saveza i tako dalje. I Chiquita Pia je direktno zadužen za Barakas. To vam je kao da je recimo Čović predsjednik Košarkaškog Saveza ima Zvezdu. Recimo, otprilike neka bude tako. Dakle, Chiquita Pia ima Barakas. Barakas je igrao protiv Argentinos Juniorsa i odigrali su iz 3-1 u 3-3. Dakle, nevjerovatni mečevi. 3-3 igra Barakas, iz 1-0 u 1-3 ide River, ali imamo jedan meč koji je definitivni utisak. Independiente je na svom Libertadores de Americi dočekao Talleres Cordobu. U 45. minutu bilo je 2-0 za Independiente i crveni za Talleres. To je prosto nevjerovatno. Pun stadion, svi na vizi Independiente, Tevez je trener, sve ide kako treba. I onda, kako je krenulo drugo, u samo 4 minuta, 2 gola Talleresa sa igrače manje, dolazimo do 2-2. Šta se dešava? U 80. minutu kapiraju jedni i drugi da moraju da pobede. I jedni i drugi kreću na gol. Talleresovih 3-4 napred uopšte se ne vraća nazad. Dakle, igraju 4-5, recimo, igraju 6-4. Dakle, prosto nevjerovatno. I u toj totalnoj zbrci jedni i drugi maše sve. Talleres postiže gol u 93. minutu. Žiroti skida dres, žuti karton, poništava se gol. Ostaje 2-2, kraj 2-2 i ispadaju ove ekipe. Dakle, to je moj utisak. Da ste toliki idioti. Da odigrate 2-2 i jedni i drugi i da jedni ispadnete. Bila je frka posle sa Tevezom. Bila je, izvini, posle frka sa Tevezom. Hoće li ili neće ostati na klub Independijenta? Sad ću vam reći da li hoće ili neće, s obzirom da je Ricardo Bocini najveća legenda Independijenta, čovjek koji je svoj, ako se ne varam, ne bih bada promašim, ali mislim da je četiri Copa Libertadoresa, pošto Independijente najefikasniji sa 7 titula u Južnoj Americi. Bocini je uzeo 4 i Bocini je sutradan izbacio sliku na Twitteru sa Tevezom, kako se slika s njim i kao to dobije, sve ok, Tevez je i dalje trener. Međutim, ljudi su kojima je bliže roho boja, odnosno crveno boja u srcu, prokomentarisali taj potez tako što naredni trener koji treba da se postavi ne bi dozvolio Bociniju, legendi kluba, on je najveći igrač u istoriji kluba, da se razumemo. I Tevez mu dozvoljava da dolazi na treninge, da gleda treninge, da daje savete, a naredni trener mu to ne bi dozvolio. Tako da je zbog toga zaligo za Teveza. Tevez koji sa strane izgleda kao čovjek kome kada pričate ljudi, to je kao da vas tele gleda. Dakle, ne bih rekao da je on glup. Djeluje mi da poprosti Bog. Ali, brate, tako djeluje čovjek da kad mu ti pričaš, da to ništa jedino ne razume kad već mora tako da laje. Kao tele u šarenom vrata. Pa znaš da smo pričali kako... Pa to vidi ovako. 93. minut primaju gol, on sedi ovako na klupi, gleda pravo, uzima gutlje vode, ali one gutlje vode, one tanani gutlje vode, kad ti ne znaš više šta ćeš sa rukama, šta ćeš sa telom, pa kao ajde uzimaš gutlje vode. Otprilike bi to uporedio kao onako kada ti je neprijatno, a sam si na svadbi i gledaš u telefon. Dakle, otprilike taj. I vidjet ćemo da li će ostati Independiente prethodne sezono, da ne dajem dugo Independiente, s obzirom da imam baš unutrašnje informacije da je Independiente prethodne sezone se borio za opstanak. Ove godine su došli na posljednje kolo do play-offa. Ne vidim šta im smeta Tevez, s obzirom da jeste, možda može bolje. Doveli su Avalosa za 2 miliona, klub je u dugu 20-30, ne znam kako su uspjeli da plate čovjeka. Ali za mene utisak tih 2-2, gdje su jedni i drugi ispali na volšeban način. Sramota. Još jedna vest koja može da se svrsta pod utisak nedelje, mada vidim da bruje svjetski mediji o tome, jeste veliki comeback Romarija koji će ponovo da zaigra fudbal u 58. godini. Predsjednik... Za pretpostavi, za onaj klub čiji je predsjednik, Amerika Rio de Janeiro. I te mu sin igra. Da, i rekao je da je to zapravo omaž njegovom ocu i da on iz tog razloga će odigrati tih 12 utakmica ili koliko se igra po tim državnim šampionatima. Uglavnom, vidjet ćemo kako će se snađi u ovim godinama. Imam ja taman pitanje za Delku. Delka, jel si gledao ikad Romarija, pošto si malo mlađa? Ne, ja mislim da nisam nikad. Mada gledao sam neki...
ima skoro intervju izbacio kada ga pitaju da li je bolji od određenog igrača. I onda on kaže da li je bolji ili ne, jer jedino je rekao da su Maradona i Pele bolji od njega. Empači, kako kažu Brazilci, odnosno jednako, je sa Messijem i Cristiano Ronaldom, čovjek koji je tvrdio da je dao 1000 golova, računajući i omladinske kategorije. Eto, jedan od ogromnih igrača, izvinite, jedan od igrača koji je uspio na relaciji PSV Barcelona kao i Ronaldo. To sam baš hteo da kažem, bio je neki deči dokumentarac na onom kanalu D, dok sam ja bio još mali, i mislim da je bila baš neka epizoda o njemu i da je to jedini futbaler u stvari koji je dao preko 1000 golova. 1002 gola, da. Strašan je. 1002 gola, strašan igrač, zaista. To je nešto što sam zapamtio, što mi je ostalo baš urezano. Malo sam po menadžeru tražio. Mada da nije dao tih 1000, s obzirom da računa i neke prijateljske i tako dalje, ali ljudi, mislim, evo, pamte ljudi iz dalje, ovi stari. To je bio jedan ozbiljan igrač, da se razumemo. Ono, ma u Barsi, pogotovo sa Bugarinom, to je bio, rapsodija bila. Jest. Evo ovako, ja da... Tvoj utisci, Fato. Da zatvorim ovako ovaj segment, prvi moj utisak je kratak, s obzirom da se ne tiče sporta, to je nova Vukova, odnosno nova stara Vukova frizura. Ja ne znam šta je tom čovjeku, da li on koristi neki halucinogene, neka... Fetiš, daš, imaju ono... Jel stopala, jel štali su, znaš... Sad on ima tu taj fetiš, izvinjavam ti se, on ima taj fetiš da kada padne temperatura, pošto je u Beogradu za jedan dan pala za koliko, 25 stepeni, sigurno, tako? Da, sigurno. 20, Vuk sačeka da padne temperatura i onda udari kec. Znači, ja ne znam šta to znači, uglavnom dobro ti stoji, mogu pa da ti kažem. Pa fetiš mu je da mu bude ladno po glavi. Da, verovatno je to zbog cirkulacije. Možda mu neko sugestira da se ošiša tako. Aj. Fata. Ima istine, ne, nisam ja, ja nisam znao da se ti ošišao. Mislio na Fatu, mislio sam na nekog sin Kuevos, ali nema veze. Dva moja fudbalska utiska, bit ću vrlo kratak. Prvi nam stiže, doduše dolazi iz dve lige koje su apsolutno kod nas nepopularne, ili doduše ova prva jeste, s obzirom da imamo puno ljudi koji su stigli odatle. U pitanju je ruska premijer liga. I ekipa Baltike koja je savladala u prošlom kolu Ahmat u groznom rezultatom 7-1. I to je najubedljiviji triumf Baltika, a to zbog Kumare sve pa, pričam. Pa znam, sad se to teo kaže. Inače me da ne Kumaraš kažem bio, prvi. Inače me baš briga, dobili su 7-1, to je najubedljiviji triumf. U polovreme 5-0, jel? Tako je, to je Schalke 0-4 i Baltika 0-5. I tako da imamo taj jedan eksces u ruskom premijeru. Meni je drago zbog Gilberta da su oni dobili na taj način. A drugi je jedan, neću reći majmun, s obzirom da odmah dobijem po plati, to mi je Skorupan bio namestio njemu kad sam rekao. Medveda, šalim se. Romeo Vermant je fudbaler Vesterloa koji je oborio, pa ja mogu slobodno kažem, svetski rekord. S obzirom da je momak u utakmici protiv Mehelena uspeo da za 5 sekundi dobije 2 žuta kartona. Bukvalno 5 sekundi, vidjet ćete ako pogledate to u nekom izveštaju, pokazuje mu žuti i brojiš 1, 2, 3, 4, 5, već kao boksovane, jo. I ponovo, ali iz kog razloga on nije hteo da se pomeri pri izvođenju slobodnog udarca i to jednog potpuno bezopasnog, koji ništa nije značio sa polovine terena jer je faulirao nekog. Denil mu je dao žuti karton i pokazao mu da se pomeri, on je nešto bla bla bla, ovaj se okrenuo, još jedan žuti, aj marš napad. U drugom poluvremenu Vesterlo je prokockao tih 2-0, izgubili su u trećem minutu nadoknade autogolom Tagira 3-2 za Mehelen. E sad, mogu mirno spavati. Ja imam sličnu priču sa prenosa koji sam radio baš sad u nedelju. Ural protiv Bože Dinama. Muku ti pođe. Vidiš koliko je stvari... Ja živim u neznanju, je. Ipak je ruska premier liga ovde. Muku ti pođe. Pa ja bi dobio stomačni virus taj dan, ne bi se pojavio. Pazi, ali Dinamo je dobra ekipa sad, ozbiljno, imaju baš ozbiljnih igrača. Ali sve u svemu, Ural je... Rezultat je bio 1-1, Ural je ono... Baš loša ekipa. Ako ima pravde, ispašće iz lige i tu su 14. play-out zona. Dinamo je opet otpao u borbi za titulu, a kažem, ima jedno 5 vrhunskih futbalera koji bi mogli da igraju sigurno u najjačim evropskim ligama. Taj Bitello koji im je tamo je bio na meti Evertona, West Hama i onda je on ludak otišao u Moskvu umjesto u London. A kako mi komentarišaš Tjukavina? Pa on je posle niza godina od ono Pavličenka i onih starih... Da liči na nešto i stvarno je dobar i igra i on je mlad, 21 godinu ima i sad je dao gol i konstantno je. Ono što
što mi se sviđa kod njega, on se stalno otvara, učestvuje u građenju napada, završava akcije, šutira iz daljine i dribling ima, znači nije da je ono jednostrani igrač, da čeka da ga ekipa, što bi u menadžeru rekli target man, ono da ga gađaju. Ali kažem, 1-1 je bilo i Dinamo je napadao, Ural se branio, 96. minut, izvesni Kaštanov, napadač koji verovatno da nije Rus, bi igrao u Azerbejdžan, ma ne, kakav Azerbejdžan, ne bi igrao nigde. I uleteo je golmanu, Šuninu, dobio žuti karton, 94. 5. minut, prilike, ili 6. ne znam sad tačno. 30 sekundi kasnije, lopta dolazi do njega, on šutira, daje gol, skida dres, baca u publiku, dobija drugi žuti karton. Sudija, u toku tih 7 minuta nadoknade bilo je bar 5 minuta prekida. Bio sam ubeđen da će se igrati na to još 5 minuta. Sudija u 99. 100. nakon svih tih prekida odlučuje da svira kraj, Kaštanova snimaju iz tog tunela, on slavi. Dobro, Rusi igraju po 100 minuta, manje više, tu nema nadoknade ispod 6-7 minuta. Pazi, ta liga sad, šta god mi priče, stvarno ima ekipa koje su teške krtine i to. Ali ima ekipa koje su ozbiljne i koje mogu, ja mislim, Zenit sada izađe na evropsku scenu da može da se nosi sa skoro sa svima. Spartak ima predobru ekipu, ali imaju toga Baskala koji je realno čovjek. Mislim, nisam ja niko da vređam bilo koga, ali stvarno ne ide, ne može da dobije, ne može da ih motiviše. On njega se obraća... baš forsiraju zato što je mlad, izvini Delka, zato što je mlad pa ga forsiraju, vidim polako, baš u Rusiji. Pa sad je i on. Ali on je, naprimjer, priča nešto promes ono, kao, dok je još promes bio ovaj, na slobodi. I on mu priča nešto, ovaj ga ne konstatuje, ono kao, ba daj, šta ti meni govoriš. Na. Dobar, jeste jedna vrlo, vrlo čudna liga, ja eto ne radim je na sreću mnogo, tako da, mada se radio skoro Dinamo i Rostov, 4-1 je Dinamo. Izvini, ali šteta je što ta liga ima prohod u Evropu, drugačije bi pričali o njoj. Apsolutno. Ne, oni su pre rata, tu je dolazilo dosta kvalitetnih stranaca i ekipe su odlično plaćali. Ne, i Zenit i Spartak je CSKA. Bio, i taj Krasnodar, sećamo se, Zvezda igrala protiv njega, odlična ekipa je bila. I Rostov, CSKA. Svi su oni igrali grupne faze Lige Evrope, ako ništa drugo, i Liga šampiona Zenit. Osvajali i Zenit i CSKA, osvajali Lokomotiva, igrala u završnici, Spartak uvek. Spartak je, ja mislim, izbačen one godine kad je počeo to, taj rat. Da je Spartak izbačen, oni su trebali da igraju protiv nekog, koliko mene sjećanje služi. Vrlo moguće, ne mogu sad sjetiti. Da li su oni ili neki ruski klub jeste bio... Veliki je tu novac u Leipzigu. Da, veliki novac je u igri u ruskom premijeru. Eto, nažalost, sva ta van sportska zbivanja koje se dešavaju u tom regionu. Treba samo da igra Evropa ligu, evo sad sam baš našao. Treba igrati Evropa ligu protiv Leipziga, da. Ali nije. Bože moj, bože moj. Piljko, pošto se družimo još 5 minuta. Pa vidim, da, ostalo je 5, 6, 7, 8. Kaži mi neke novosti iz Argentine, da li si video nešto novo, da li si... Dobili smo parove četvrtfinala Liga Kupa i apsolutno sve je nekako ono u cilju. Derbija, super klasi koji imamo sledeće nedelje, ne znam da li s početkom u 4 ili u 5 po ovde vremenu, odnosno u 9 ili po 10 po srpskom. Prvi put posle Madrida igraće se van teritorije Buenos Airesa, odnosno Capital Federala, glavnog grada. Igraće se u Kordobi, ja sam, moram opet pozdraviti Marinu sa Arena Sport. Marina toliko radi za mene, toliko šalje tih akreditacija za mene. Pazi, od svih ljudi na svetu, Argentinci koji su jedni od najvećih klijentština uz Grke, da se ne uvrede ostali, ali... Oni traže striktno nedelju dana ranije. I sada je ona poslala za akreditaciju za mene, ja joj pišem jutros, rekao Boca River igraju, moram da idem, i odgovara njoj kao ovaj naš, to je Zenza, i kao, jel si sigurna kao s obzirom da si igra u Kordobi? Idem u Kordobu 700 km, nemam problem, kako, ne znam, idem u Kordobu, tako da ću gledati super klasiku, ja se nadam. Čekam samo vest da mi stigne da li imam akreditaciju ili ne. Vodim Rodriga, on je čovjek koji navija za River, ja navijam za Boku, tako da idemo zajedno da gledamo to. I bit će to sigurno jedno iskustvo nevjerovatno. Ja se nadam samo da će Gale pustiti, tako da i ovim putem molim njegovu ženu da ga pusti malo da ode sa mnom. Dobro, mi očekujemo zanimljive snimke sa te utakmice i iz Kordobe, eto, da vidimo i kako Kordoba malo izgleda.
Žao mi je što nisam u Rosariju. U Rosariju bi ti pokazao da vidiš kako izgleda, ali pitanje je da li bi se vratio živ, s obzirom da u Rosariju vlada gerilski rat, narko rat i tako dalje. I jeste da imamo tamo četnike iz Rosarija i da je u Rosariju upokojen Blagoje Jovović i sve to stoji. Ali sa druge strane, kažem, Rosariju je izuzetno opasan grad i tamo vrlo vjerojatno neće otići. Nadam se da će otići za Kordobu u nedjelju i utakmica. Eto, ja se stvarno iskreno nadam da ću moći jednom u životu prisustvovati super klasiku, jer mi je to ogromna želja. Za Boku, eto, navijamo mi od detinjstva. Nije to sad nešto strašno, ali eto, opet su mi draži nego River i zato bih volio da vidim to utakmicu. Inače, kad smo kod Rosarija, što rekao si da je to opasan grad i sve, stigle su pretnje i Di Marinoj porodici i njemu da se nikako ne vraća, tako da mislim da on ipak neće, ako je normalan, ako moj život mio, završiti karijeru u Rosariju. Tako da... Slušaj, evo imam još par minuta, ali bukvalno, Messi, imate isto pitanje da idu ljudima, hoćete da se Messi penzioniše u New York Old Boysu i da odigra sezonu, a da Rosario bude prva Copa Libertadoresa, kao da si uvredio ljude. Znači, kakav Messi, bre, aj čao, razumeš, samo da Rosario ne bude prvak Copa Libertadores. To je rivalitet. A što si, na to sam mislio. A što se tiče Messija, bačena je bila u jedno vreme, ako se ne varam, a ne volim da lažem, ali tako sam čuo, mislim da je bila bačena neka bombica, neka bude tako, na neku Messijevu kuću u Rosariju. Ne verujem da su to radili navijači Newellsa. Tako da je tu jedan od razloga zašto se Messi nikad neće vratiti da igra za ekipu iz Rosarija. Kao što ne bi trebao ni Di Maria, koji je najavio da će se vratiti. Apsolutno, onda čekamo od tebe jedan video izveštaj sa Super Klasika, pa da vidimo da li će proći, da li će Boka proći među četiri ili će to pak biti River. Ja se nadam da ćeš se ti dobro provesti, siguran sam da ćeš se dobro provesti i siguran sam da ćeš da uživaš sa ekipom iz Buenos Aires. Pre nego što izađem, samo sam eto teo reći ljudima, čisto ovi koji prate kladionicu i vole da se igraju i tako dalje, ko nije gledao argentinski fudbal, ti si radio Boku juče pa može posvedočiti tome, Boka igra katastrofalno, Boka da nema Cavanija, koji također nije u formi, ja ne znam šta bi uradili, ovi ostali igrači, ne postoji jedan igrač koji može da se nazove desetkom, video si juče i nedisciplinu, dva žuta u prvom poluvremenu, Boka je u katastrofalnom stanju, Boka je u stanju da nema tehničara, Boka je u stanju da nema desetku, kao što je imala čitav svoj život, ajde da kažemo. River sa druge strane, dosta mladih igrača, dosta igrača koji žele da igraju fudbal, dosta igrača koji su talentovani, tako da je za mene River najbolja ekipa ovdje, iako navijam za Boku naravno, ali River je najbolja ekipa trenutno u Argentini, a što se tiče ostalih ekipa, možda bih nekako, pa šta ja znam iz nekog drugog plana, pa nema mi više ni Italijanesa, tako da mislim da River ovo je osvaja ukoliko prođe Boku. Piko, hvala ti puno, drugarice puno, i drugovi, braće i sestre, dame i gospođe i gospodo. Vidimo se i srećno. Pozdrav svim gledalcima, pozdrav svima u studiju, izuzev Željka, čao. Koknućete moj asasin. Ajde, čao, uživajte. Čao. Čao. Eto, družili smo se sa Piljkom koji se još jednom uključio iz daleke Argentine. Juče, kako on kaže, sam imao priliku da gledam i da radim normalno utakmicu između Boke i Godoy Cruza. Sve tačno kao što je i opisao, dakle... Kvalitet nije baš na bog zna kakvom nivou, ali dobro, reci da si zaspao, bukvalno, tako. Nisam zaspao, valjda, do kraja sve to izašlo okej, okay, ali zaista da nema Cavanija. Ja bi to Cavanija bez problema doveo i u Napoli, bez obzira na sve, bez obzira na godine koje ima. Mislim da je on sa 37 godina mnogo bolji napadač od polovine napadača iz Serie A. Tako da, nije on tu ništa dobio od... Dobio jednu dijagonalu sjajnu, odmah nije lopta je odskočila jednom, nije ni primao ni pustio, odmah drm u kontra ugao sa igračem manje, Boka je prošla među 8, mislim da se to i očekivalo, bez obzira što je sa druge strane bio Godoy Cruz koji je završio ovaj ligaški deo takmičenja kao pobednik. Evo ja imam samo kad smo kod Argentine, vest u vezi Kun Aguera. Mm-hmm. Znamo da se on penzionisao 2021. godine, mm-hmm. da je imao također nekih srčanih problema, koliko se ne varam. Bilo je nekih spekulacija o njegovom povratku, međutim od toga nema ništa. E sad, San je objavio da je Kun Aguera učestvovao na poker turniru, da su učestvovala mnogo jaka imena. Šta će, čovjek uražio se kocka sad, onako, po stare dane, konjina, razumeš, dokona. Jel ga možeš svrstati u onu plejadu hoštaple? Pa sad ću ti reći, pazi, on se takmiči na turniru, su bila mnogo jaka imena, među kojima je bio i Darwin Salas, koji od tih turnira, od pokera zaradio 3,5 miliona evra.
što svakako nije mala cifra. Uh-huh. Aguero je, kaže, osvojio nagradu od 50.000 dolara, pobedio je Salasa čak i u igri 1-1, a on je svo vreme nosio kapuljaču i naočare za sunce, ali ipak provaljen. Da ga nekako kao prepoznaje. Tako je, a znaš da i oni vole onako za stolom da budu onako skriveni neki kačketi, marame, neko ono majmunisanje, znaš, kao da ne mogu da gledaju jedni drugima u oči. Da li je to, e, ali to mislim je... Mislim da mu je za srce gore igranje pokera od fudbala. Stresnije. Tako je, i skoro smo imali prilike da vidimo i Neymar iskočio je snimak na nekom rođendanu, dečijem slavio ćerki rođendan. Ali malo, pop, on na aplikacijicu, pa malo poker, online, voli, sve, vole, Brazilci. Voli da zapaska. Čime, to je Južna Amerika, Brazil i... Kada smo kod Južne Amerike, izvini, Skuni, dobili smo još dva popularna Južnoamerikanca u Fifine kući slavnih. U pitanju su Juan Roman Riquelme i Diego Simeone. Pored njih, bilo je tu još nekoliko, pa i poznatih čak, fudbalskih imena. Ja mislim da bi se Skuniju posebno dopalo, odnosno... Na stranu bi mu bilo drago da pročita da je primljen i Chilavert. Tako da je legenda. On još jedan od tih velikih imena. David Beckham, eto, i on je šiljokuran. Šiljokuran, slažem se, ali svakako da recimo Čolo, Riquelme i moćni Chilavert da su stvarno zaslužili to. Yes. Koliko ti pratiš recimo te Južnoamerikance koji igraju u Evropi. Koja ti je, Delka, omiljena liga? Koju najviše? Moraš da imaš jednu ili dve? Pa ne znam, sada ide prvo ovo što si mi pitao za Južnoamerikance. Eto, ta neka situacija je takva da često radim Argentinsku ligu isto kao što si ti radio. I eto, potrefilo mi se u prethodnom nekom periodu sam uglavnom radio River i stvarno to je već znatno viši nivo fudbala u odnosu na... Pa, ajde da budem iskren, sve ostale klubu u Argentini. Da, da, jasno. E sad, meni je ono... dosta neshvatljivo da mnogi od tih futbalera dođu u Evropu koji prave razliku ne samo u Riveru, ne samo u Argentini, nego na čitavom kao kontinentu i onda dođu u Evropu i ne mogu da prebace. Eto, Nacho koji je tamo, Nacho Fernandez koji ima kultni status u Riveru, u Argentini, on nije dalje dobacio tu je gde, a verujem čak i da se ne bi snašao. Iako on prekvalitetan futbaler, već je sad na zalasku karijere, ali mislim da ne bi uspeo da se adaptira na Evropu. A što se tiče liga, ovako što si me pitao, pa ne znam, ja sam ti ono, devojka za sve, mislim, sve što vi kažu, sve pratim, mislim, gledam i pritom uz ovaj posao, tako je bilo da jednostavno radim i Championship i Ruse i ne znam. Kako ti je ovo se palo na pamet da se baviš tim poslom? I koliko ga radiš već? Pa ne radim ga poprilično dugo, ovo je druga sezona. A palo mi je na pamet tako što, mislim, ovo je zanimljiva priča, bar po meni, ajde, kad moram da sam sebe pohvalim. A, izvini, samo moram da napravim jednu uvertiru. Pitan te, to nikoga nisam pitao, ni onda i kad su bili ni Vuk, ni Žule, ni Ciga, ni Srete, ni Bog, i Bok je bio. Zato što sam imao priliku da te čujem šta sve znaš i to su vrlo ozbiljne stvari. Nisu to stvari od pre godinu, dve ili pet, nego neke... koje dobacuju u moje vreme. Iz enciklopedije. Vrlo, vrlo ozbiljne stvari, neke i to na jedan način koji je poprilično onako brutalan, kako bi rekli mladi. Dakle, nije zajebancija, već, pazi, ja recimo u svojih 50 godina skoro mogu da kažem da ne znam šta se dešavalo 46. u jugoslovenskom fudbalu, a ti, boga mi... A već hulja dim, to ćeš da kažeš. Debelo. Znaš, ja sam ti kao... Vidi, ja sam kao papa. Znaš, papa kad se izabere, pa ide beli dim. E, tako i ja, pošto se ja mogu te blagosiljam ovako. Ne, da kažem, molim te, beži. I da kažem, ovaj... I dam srpi čekić. Proporcionalno mnogo znaš... Iz vremena još dok nisi bio ni u planu. Da, s obzirom da mlad momak. Mlad, da. Tako da, odakle to? To me interesuje. Pa, pazi, od uvek sam voleo nešto automobile i onda sa 7-8 godina moji su mi kupili ono prvi kompjuter i moja pokojna majka je greškom videla je omot tada igrice sa fudbalskom loptom i to je bio Fudbal menadžer. Koji je enciklopedija podataka, svega živog. I tako sam ja počeo, u stvari da igram Fudbal menadžer, sećam se, ono, bukvalno nisam znao šta radim, ali to mi se svidjelo. Danas, evo, 20 nešto godina kasnije, sve se promenilo, ne kupujem više majka igricu, nego Verenica, buduća žena.
svaki god, svaki pozdrav za Milicu, svaka i čast. E, da. Bravo. Jer sad će kaže, zabranjuje mi ona, kaže, ne, kupuje. E, to je novogodišnji poklon tradicionalno, svake nove godine dobio. I baš sam naučen i mislim da mi je godinama to smetalo i za razvoj akademske karijere, da budem iskren. Nikad nije kasno da se zamiješ. A tako je, tri ispita. Valjda će ako možda neki profesor gleda. Ajde, ajde mi je. Idi akademije. Evo ti akademije. Evo ti dam i akademije. Da ne, jeste Željko Skorupan jedan primer za mlade naraštaje. Dakle, ja mu danas kažem, ti se moraš... O, meni tu fakultet voli da... Fakultet je u kafani, druže. Tu ti si završio fakultet. Životni fakultet. Tako je. On je čovjek koji inače voli da mi šalje koje kakve slike sa raznim obaveštenjima. Tako da ja vam kažem, da li si ti nekada sebe uzeo za ozbiljno da kažeš ovaj podcast gledaju možda i deca, neki dečaci, neki mlađi do 18 godina? Ja sam mu poslao Garfielda. Kako se gladi po stomaku. Tako da Dakle, vidiš, nekome je život majka, neko mačeha, skoro pano je zaista. Je, ali eto vidite kako je to za fudbal menadžer, samo da se vratim. I kad sam bio mali, kako su bile one tačkice, sestiće se mnogi koji igraju tu simulaciju. I onda sam ja uzeo i kao komentarisao tačkice, pošto ima ono prezime iznad igrača. Da, i oni se kreću. I sećam se edicija, ne znam, 2003. mislim da je bila i to je bio izvesni. Mislim da je Vladimir Mudrinić igra u Zvezdi tada i Krivokapić i ta generacija Žigić. I onda sam ja tako cepao to i krenuo sam tako malo pomalo. I onda me jednom prilikom baš eto, Milica mu rekla, pa što ne bi probao nekad? Ja kao, pa šta ću sad, ono, student geografije? Čekaj bre, dobro, imao si sreće. Bila je jedna profesorka... A dobro, ali pazi, izvini, i tu je geografija, znači šetaš od lige do lige. Ali tako, u stvari, to je bilo povezano, jer bio onaj časopis tip, to je snimni časopis, novine. Kupovo ja, varali me tamo, kažu kjec, on ode u dvojku. Da, kad se jave neki dopisnici iz Norveške. Izmišle. Iz Poljske i tako. Ono odigrano pre 3 dana. Da ti kažem, u moje vreme na geografskom fakultetu bila jedna profesorka geografije vrlo zajebana. Baš je vrlo bila zajebana. Mislim da se razumemo na koga mislim. Da. Tako da, ne znam ti iskuni... A, dobro, sada tobom ne vredi pričati na tu temu fakulteta, ali bilo je vrlo... Da, položio sam taj predmet. Geografija Srbije. Eto. Dobro je, dobro. Znači, sam ja profesora Šankera. Ne, stvarno. On je propitivo da li mogu da se dignem sa stolice do broja do 10. Polije me potom ja sam... A i ti si dobar, jel tako? Ja sam teo da pitam gosta samo još jednom, eto ajde, s obzirom da ne radiš dugo i to je rota, ti je ostalo u sećanju neka utakmica onako koja ti je najzanimljivija koju si prenosio do sada. Da, jeste. Baš sam skoro sa kolegom Davidom pričao nešto o tome i mislim da je to bio Gold Cup prošle godine. E sad, Gvatemala, sad ne znam, neka od ovih francuskih kolonija koja nije punopravni član FIFA, tipa Martinique ili Guadalupe, stvarno mu se... Ili ona Guajana i te neke. Tako nešto. Sve u svemu, Gvatemala ili Nicaragua, znam da je neka ta... Tu se stvarno čovjek svega može nagledati. Ja sam to imao prilike da gledam dok je bilo na jednoj drugoj televiziji godinama, tako noću ja sam to pošao. I bukvalno njima trebala im je pobjeda 3 boda, ovima je odgovarao i remi. Sve u svemu, Martinik ili već ko je vodio, imali su sve u svojim rukama, bilo je 2-0. I onda izvesni Rubio Rubin, zapamtio sam to ime i prezime, vjerojatno dok sam živ ću svoje deci pričati. Kao mi Floro Flores. I Rubio Rubin, gospodin koji je dao gol za 1-2 i onda je pokazao ka genitalijama, ka navijačima. Inače, pune su tribine bile njegovih zemljaka, jer tamo je, znamo svi, beda, sirotinja, građanski rat, šta god već. Prepune tribine, mislim da je u Majamiju bilo 30.000 ljudi, 1-2, 2-2. I sad se to zaoštrava. I meni već nije dobro 4 ujutru, već mi stvarno preskače srce, već mi počinje da se znojim nekontrolisano. U fazonu, aj završavajte više. Ali vidim šta se dešava na terenu, ovi će izginuti nacija u poluratu, njima je sve na svetu pobjeda u tom meču. Daju gol za 3-2 i snima kadar, jedan od kadrova. Sad mi imamo izlaz gde je slika na TV-u. I sad kadar ide ispred gde Batica, neki navijač,
uživa u opojnim drogama na tribinama, da, koji proslavlja gol za 3-2. Oni pobeđuju, to jest ne pobeđuju, dolazi 85. 6. 7. ne znam tačno koji minut. Penal imaju ovi Martinik ili Guadalupe, kako god. I čovjek brani penal. I to je kraj bio. To je kraj bio mog glasa, kraj utakmice, kraj navijača i sve. I to je stvarno bio neki doživljaj. Posle toga vozio sam kući za Mitrovicu, sat vremena mi trebalo. Nisam mogao još 2 sata da zaspim. Nije to je bilo neverovatno. Taj znoj koji me oblio, to će biti osjećaj koji, što kažu, celog života ću sigurno pamtiti. Jer mislim da je to iskonski zbog čega svi mi volimo fudbal i zbog čega se bavimo ovim poslom svi, da li kroz pisanje, da li kroz priču, da li kroz podcaste, kako god. Baš to je ta iskonska emocija koja sve ljude koji stvarno istinski vole. Ne da ti voliš, mislim da je došlo vreme da lako je voleti Premier ligu i gledati Manchester City, Liverpool, United, Barcelonu, Realu, Španiju, kako god. Mislim da nekad često jeste ta ljubav da ti odeš i sedneš i poli... Iako to jeste možda neki slab nivo fudbala, sedneš, pogledaš utakmicu Mađarske. Zavoliš neku ekipu, imaš simpatije. Da. Evo, ja imam najracionalnije simpatije ka ekipama. Naravno, navijam samo za jedan klub, nisam od onih da živim u Srbiji da navijam za drugi klub. Baš da navijam, da mi je to primarno najveći klub. Ali imam simpatije u svakoj ligi, ja mislim u Evropi. I sve su iracionalne, ali apsolutno su sve iracionalne. Ne znam odakle, ne znam kako, ne znam zašto, ali stvorilo mi se da navijam, da simpatišem Espanjolu u Španiji, da ja ne, vjerojatno sam jedini samo sport, ajde kažemo prevashodno, ajde pošto najviše pratimo fudbal, mi može da donese takvu emociju. Tako je. Jer ta utakmica se dešava samo tada i nikad više, nema reprize. Tako. Čak i pozorišna predstava ima reprizu, okej, okay, jednom ispadne ovako, drugi put onako, film se snima, ali 15 puta se vraća, ali ova utakmica i ti detalji koji ostanu večeras, to je samo večeras i više se nikad neće ponoviti, ta slažem. Ja moram da se ubacim, samo da dodam na tu tvoju konstataciju, postoje mnogo srećnije i važnije stvari u životu nego što je fudbal. Ja se nadam da će to ti vrlo brzo upoznati. Hvala. A i tebi ću srediti skorupane, eto, upoznaću te sa nekom komšinicom. Pa ako treba, otići ćemo i tu Argentinu. Za mene će uvek fudbal biti na prvom mestu, šta god drugo da se desi. Lepo. Molim lepo. Najvažnija stvar, ne sporedna, nego najvažnija. Delka je pomenuo Espanjol. Ja ću samo da dodam da sam skorupana svesrdno izveštavao kad je Katanija igrala finale Kupa Serije C, na što mi je on u trenutku kad su Slonovi postigli gol u posljednjem minutu za trofej rekao: mani se čoveče, igra se u Lisabonu, Benfica Port. Da. Eto, Benfica, dakle, Sport. Sporting bio ili Porto? Ja mislim da je bilo ono petarda ona. Ili... Sporting, dobro. Ali zadržat ću se, pomenuo si Espanjol. Svašta se dešavalo u Barceloni pre, za vreme i nakon utakmice Barca i Paris Saint-Germaina. Imali smo jedan potpuni idiotluk i kretenizam. U čemu se radi? Dakle, s obzirom da je... Da li si čuo tu? Pa jesam, ali pazi, bio sam tamo i upoznao sam neke ljude koji dobrano prate i Espanjol i Barcelonu i... Sad, možda je to malo dublja priča, jedno ako imam 60 sekundi, ukratko da ispričam. Espanjol je tim Španiji naklonjen. Klub za koji navijaju Španci u Barceloni. Zato se zove tako. Tako je. I oni su baš malo tvrđa priča, desno orijentisana, onako. Sa druge strane, Barcelona je više tim... Katalonski. Tako je. E sad... Barcelonini navijači, to sam i već pričao, su zabranjeno im je da posećuju utakmice na stadionu. Uglavnom, oni se nekad prošvercuju među ovima, što bi rekli, simpatizerima i tako dalje. Tako je. Ali oni prave te neke performanse u korteu, pre utakmice, šta god. I sad, verovatno da oni stoje iza tog dela kamenovanja i gađanja sobstvenih igrača. Čuveni Boys of Noise napravili su pirotehnički spektakl pre početka utakmice. Videli su da dolazi onaj Italijanik, zove Pullman, onaj autobus koji dovozi igrače, i krenulo je kamenovanje. Pritom, štampali su dolare sa likom Usmana Dembelea, koji je otišao za 50 i kusur miliona upravo iz Barcelone. I kameno doba, što bi rekao Cane, sve do trenutka kada nisu videli šta Barcelonin grb.
Dakle, majstori su kamenovali sopstveni autobus i time su pokazali da se pojedinci još nisu dovoljno udaljili od onog kamenog doba i onih pećinskih ljudi, s obzirom da im je taj materijal za izgradnju svega i svačega izgleda srcu drago. Espanjol je prodao ove godine više sezonskih ulaznica za Barcelona. Do septembra, to je dobro, siguran podatak. Oni igraju na Montjuicu koji realno nije njihov stadion, ali opet, Espanjol ima tu neku tvrdokorniju publiku, koliko sam ja uspio da shvatim dok sam bio tamo. Bio sam i na njihovom stadionu. E, zanimljivo, jedan od ulaza čini se baš na toj tribini gde su najveći navijači, se zove po Brnoviću koji je igrao. Ali ja sam takođe bio jedne godine na Montjuicu turistički. Bio je, ili se ne sećam više, oprostit ćete mi s obzirom na godine. Ulaz na tribine je bio jednostavan, samo ovako pravo i uđeš. Da, nema nikakve ograde, nikakve kapije, ničega. Dakle, samo uđeš na stadion. Mora se priznati, što se tiče i nekih drugih stvari, kako kažemo je kladionici, da je Espanjol uvijek bio odvratna ekipa, na koju nisi mogao nikako da odigraš, a kad odigraš protiv nje, isto umeš onako da nagrabuš. Da se oklizneš, dobro. Tako da, umjeli su da iznade i aj bar su manje više, ali Real, čak i u Madridu i ali što je neverovatno, njima je Real kao neki očinski klub, baš zbog tog odnosa. Čak su i njihovi navijači u bratskim odnosima najvatreniji Realovi i Espanjolovi, jer oni jedni drugi imaju mržnju ka Barcelone primarno i onda tu se drže nekako zajedno u toj mržnji ka i njihov Blau, najbolji Grani, igrač koji je to već u godinama je ove sezone zaigrao za Real. Ja mogu reći da on sasvim solidno igra i da kad god je dobio šansu ove sezone da je on iskoristio i sasvim za njegove godine i za tu minutažu koju imao da je odlično igrao. Iskoristio je onih par utakmica kada i Bellingham bio povređen i Vini, tako da mislim da on... Mislim da je protiv Uniona dao gol čak za... Da, čak i za reprezentaciju bio pozivan. Da. On je najstariji debitant u istoriji Španije, ako se ne varam, 33 godine. Mm-hmm. Prošle godine on vukao Espanjoli rukama i nogama da ostanu, ali to... Što, nevjerojatno, oni imaju top 7-8 budžeta, kineski vlasnici, ali oni ne znaju. Sad tamo je previranje neko da je predsjednik sportskog društva, u stvari odlučio da osnuje sa navijačima neko akcionarsko društvo gdje će oni preuzeti deo vlasničke strukture od tih Kineza, stvarno Kinezi, mislim, u svo poštovanje. Ti pomenuo si Kinu, ja imam jednu vest koja nam stiže iz, pa rekao bi, pola Evrope, pola Azije. Ne znam da li znate ko je Kevin Lidin. Kevin Lidin je nebitno ime u svetu fudbala, u svo dužno poštovanje ovog 20-godišnjaka, nekada 21-godišnjaka dok je igrao fudbal. Njegov najveći uspeh bilo je osvajanje naslova najbolje ekipe u jednoj od grupa serije C dok je igrao za Pizu i plasman u seriju B. Međutim, on je poprilično patio sa povredama i kada smo imali onu covidnu godinu, dešavalo se što se dešavalo, nažalost i on je zapatio koronu, međutim izlečio se normalno, ali je posle toga rešio da završi sa fudbalskom karijerom, dakle poprilično rano, 21. I potom, slušaj me, Skorupane, s obzirom da će ovo tebi biti jako interesantno, šta je uradio? Spakovao se i otišao na Tajland. Ali nije otišao u onu ulicu gde bi išao Željko Skorupan i gde bi svoje zmijsko telo prepustio šimelovima, već je otišao u manastir i postao, kako ono, kako? Budista. Kako? Kaže, Budalcina. Dok nisam... Budalcina, eto. Dok nisam, kaže, jogu... To, ajde, beži. Mi se izvinjavamo svima koji ne misle tako. Ovo nije ništa po nekoj verskoj liniji, već po onome što je njemu bilo u glavi. Zaista treba da se odlučiš na takav potez. Kaže, upoznao sam sreću. Kroz jogu. Svakom u čast. Ja bih rekao da je Željko... Normalan čovjek upozna sreću kroz žene i alkohol, kroz jogu, budalo. Ao, jebe, znaš šta, sam i vruće. Kako je ovo ispričao, meni je onaka... Već vidim da 28. epizode neće biti. Dakle, najebali smo sigurno, dakle, neko će da kaže, vidi ovi šta pričaju. Cenzura.
ti imaš jednu interesantnu priču. Lako se može, slušajte dobro, dakle, lako se može nadovezati na sve ovo što sam ja sada ispričao, pogotovo na njegovu ovu digresiju koju je dodao na kraju. On ima jednu vest iz srpskog fudbala. Imam, da. Proteklog vikenda, slušajte sad, načuljite dobro uši. I ovo je za Reels. Da. Ovo je nesvakidašnja scena u Gornjem Sinkovcu, gde je istoimeni klub ugostio Radnik 2013 iz Šipinca u okviru 12. kola gradske lige Leskovac. E sad, šta se desilo? Sad to utakmica po utakmica u jednom trenutku. Velika zmija je upuzala teren, ali baš zmija, ne ono druga zmija. Nije, nije to figurativno ništa, nego bukvalno zmija. Prekinula Belovska. Zamisli uđe zmija. Sad, jedan gledalac je pokušao da otera mašući rance. Zamisli, a ona se baš usrava. Ajde da malo uzmemo vazno. Bezuspešno, naravno. I onda je glavni sudija izrastao u heroja. Znaš? Aha. Aleksandar Goščić zgazio je nogom Gmizavca. I uhvatio ga zre, bacio van terena. Kao Tarzan. Ali kako su radili na Instagram stranici domaćina, oni imaju Instagram stranicu, kažu da ga je zmija dva put ujela. Ja se izvinjavam stvarno, ali ovo... Ali čovjek, daj, kako se zoveš? Aleksandar Goščić. Čekaj da se smirimo, stani. Stani, pomrećemo čovječe, moram zavrnem rukave, znaš kako ja kuvam sad, gotovo. Ovo je kao onaj belgijski talk show, da je bila prevara iz 90. O, jeba. E, još jednom, nije zebance, ljudi, da ti zmiju ga uđe na teren, a ti devataše. Zmiju ga loma. I posto to mora. Ona zmija, jel? Boku, ne znam, apelujem da se, nisam bio tam. Apelujem da se ovaj sudija prebaci bar u prvu ligu. Ne, ne, mora da dobije, ja pozivam sve nadležne, da se, a sad bez zebance ovako, mislim, da se čovjek nagradi. Jer treba da imaš, da se poslužim piljinim rečima, grande cojones da uradiš to što je ona. Dakle, kako se čovjek zove, još jedno da čujem? Aleksandar Goščić. Veliki pozdrav za gospodina Aleksandra. Ljudi, nemamo se zajebavati, puštate zmija. Oni ne puštaju ljude. I za njega znamo, i sad već za njega znamo da on neće ovaj, pod pritiskom suditi. Ma pošto kvali. Se ne boji ničega, čovjek. Da, kao žuti karton, šta si rekao? Dajte mu beneficirani radni staž. Apsolutno, bre, kakvi. Pa, a da li je zmija platila kartu? To ne znam. Hmm? Jer vidimo da ovih dana se putem ovih i društvenih mreža i mas medija, koje kakvi... ljudi iz sveta sporta kažu da dok neko sa tribina nešto viče, od toga nema ništa. Pa ti ljudi koji dođu na tribinu, on je platio kartu. On time što je platio kartu koja je suludo skupa u Srbiji u odnosu na primanja, on ima pravo da ti kaže šta god hoće, pogotovo ako igraš loše. Je li tako? Tako. Znači šta sad ja mogu da se razgaćim, da izviniš, da jurim zmiju po terenu, da primim 4 gola i kao, znaš, aplaudiram publici. To kad vidim, znaš, one mu odozgo svašta priča, ja kao dobro je, znaš, ili i ne priđem tam. Dakle, on je čovjek platio kartu, može da kaže šta god želi, jer si mu pružio 2 sata zadovoljstva ili si mu skratio život za recimo 2 godine. 2 sata mučenja. Da. Da, mislim da bi, pre svega, fudbaleri mogli malo, neki, naravno, ne svi da ne generalizujemo, mogli više da poštuju to što postoji par hiljada fanatika u Srbiji. Absolutno. Koji posećuju stadione od Surdulice do Subotice, dolaze, gledaju, idu neretko u velikom broju na gostovanja, jer ti ljudi odvajaju ozbiljne svote novca da bi otišli tamo negde i da plate kartu. Koliko god ona koštala, ali gorivo, sve to što treba da se pojede nešto, usput popije, to, i onda dođeš tamo negde i kao... Ajde što će izgubiti, to je sastavni deo fudbala, sporta i pobeda i poraz i šta god, ali ono, ajde malo zalaganje. Apsolutno, uvek će neko reći, a otkud njima pare da odu? Kako god, dakle, verujem da ima i ovakvih i onakvih i ne ulazim u to, niti me zanima. Ali svakako da je velika većina ljudi koji zaista te pare uzmu iz svog nekog kućnog budžeta ili ličnog budžeta ili kako god. Dakle, to mora da se poštuje. Postoji ona floskula
u italijanskom fudbalu, Vaffanculo lo scudetto meritiamo più rispetto, koje forsiraju navijači Napolija i koje jasno stavlja do znanja da nije sve u tituli. Dakle, ako ti nemaš poštovanje prema tim ljudima koji dođu na stadion i klub se, da kažemo, hrani, živi od, između ostalog, i tog novca koji dobije... Navijača, članova kluba apsolutno, i tako on, jer on ti kupi i dres, on ti kupi i ulaznicu, on kupi ovo, ono. Onda valjda možete i da se makar, ako ništa drugo, borite kako treba i da, što je još možda važnije, malo tih suvišnih i suvislih komentara da izbegnete. Ako nas samo... nemaju naviku ušto da plaćaju karte, uzimaju sezonske ulaznice, ti sada uzmeš u pretprodaj ili ako si član, evo sad uzimam primjer Zvezde, to su smešne karte da ti možeš da gledaš tri utakmice Lige šampiona, ne znam, 37 kola kad podelimo koliko domaće lige kupa, znači za, ne znam, neku simboličnu svotu novca u današnje vreme, ali nema kod nas prosečan navijač, nema taj osjećaj da treba da bude član svog kluba. Da li to bila Vojvodina, Zvezda, Partizan, Radnik Surdulica, da kupi sezonsku ulaznicu, mi imamo, ja mislim, najmanje po klubovima prodati sezonskih ulaznica u Evropi. Ali ja jednostavno mislim da je to i stanje u... Neće da ulazim duboko, jer ja obično znam da svašta kažem i onda posle toga možda... Otićemo daleko, stanje u srpskom futbolu, mulj, ali ima i jedna lepa vest. Ali imamo i svetlih trenutaka, dakle, još jedan čovjek koji je, možda će zvučati smešno, hvatao zmiju u golim rukama, je svakako junak ove naše epizode i zove se Aleksandar, prezime Skuni, izvini, još jednom. Evo, sad ću ja to dakle, mi smo da vidim, Aleksandar Gorčić. Gorčić, veliki pozdrav za... Ako slučajno može nas kontaktira, neka dođe baš da čujemo tu priču. Teo da kažem, ne bih da se mešam u uređivačku politiku, ali bilo bi vrlo zanimljivo. Neka dođe čovjek da vidimo, jer ti zaista moraš da imaš onu stvar da bi se usudio na takav potez. Ima i još jedna lepa vest, najverovatnije, da postoji šansa da se ponovo vrati FK Proletar. E da, to sam čuo. O tome se pisalo i na našem MaxBet sport portalu. Ukoliko sve protekne po planu, Radnički Zrenjanin će poneti ime Proletar. Radi se na tom već duže vreme. Sad se traži kako to se sprovede u delo. Renovira se i stadion, tačnije već je pri kraju. Uloženo je, tako je, 570 miliona dinara je uloženo, bit će po UEFA standardima, kapaciteta 8000 mesta, to je minimum za euro takmičenja, tako da, eto. Dobro, ako su mogli razno razni klubovi da reinkarniraju, mislim pogotovo da bi... Pogotovo Proletar koji iznedrio toliko dobrih igrača, tako pričali smo na početku našeg Veskom druženja. Vesko Mihajlović, ako se ne varam, on je neki 90. neki igrao. Prvih par podcasta baš o Proletaru, ugašen je zbog duga od 300.000 eura, što je zaista sramotno. Maraka, ili Maraka je tad bilo u to vreme, sad... Tačno. Zaista, u svakom slučaju za smešnu cifru. Apsolutno. Ja ću kratko samo se pozabavim vestima iz Italije i to onim vestima koji nam govore ko će gde, ko će... Belgiju da prespavim. Belgiju, ma mogu i da je ne dam, imam par, samo neću ne mnogo da objašnjavam. Kaži mi ovako, Delka, jel pratiš Italijane? Pa da, mislim, odrastu sam uz Kalču, ono... Ko ti je omiljeni klub iz Italije? Naljutići se čovjek ako kaže. Lazio, dakle. Da. Vidiš, sve nekako nebesko plavo. Da, vidim da ti je styling. Ko je zaslužen za tvoj styling danas? Pa, moj drugar Filip, koji mi je, ovaj, inače, tamo na privremenom radu, pa mi je doneo kao poklon. München 1860. Da njih mi je baš žao što ne mogu da se vrate više nikako ni u drugu, a kamoli u Bundesliga. I to postoji sad jedna priča koja je možda u domenu teorije, a možda i nije. Pričaju da su njihovi, isto ima veze s navijačima i sa tom vodećom strukturom, da su jako bili orijentisani, opet se vraćamo malo desno. I to u današnjoj Nemačkoj baš i nije... Ne prolazi, nije baš poželjno. Posebno u toj zapadnoj, u istočnoj može da se... E, vidiš, ja mislim da baš, izvini, sad upostati u reč, ali s obzirom da poznajem neke situacije iz istočne Nemačke, iz onog predujedinjenog perioda, oni su imali taj jak sovjetski sistem tamo do rušenja Berlinskog zida. I nekako su dobili tu injekciju tog zapadnog sveta ili su makar pokušali to da učine zbog toga što je ujedinjenje bilo vrlo blizu, naravno, govorimo o navijačima Drezdena. Ali naprimjer navijači Hanze, to je isto ono, hardcore. Nemački Millwall, sad su protiv Hertha. U petak 20.000
njih je došlo u Berlin, popili su četvorku i vratili se kući. Apsolutno. Ali isto, a kažem za Minhen, to je ta priča da im oni ne dozvoljavaju, nego negde da ih drže na kratko. Jer, kratko juzici. Pa da, nisu baš pogodni, nisu ugledni da se tamo predstave, da učestvuju i bile su često neke parole koje su bile onako... Škatljive. Na ivici. A onda imamo navijače Bayerna koji su tu u gradu, koji propagiraju sve ono suprotno. LGBT, to prava jednakost, sa druge strane ovdje je malo tvrđa hardcore priča i mislim da to negde ima donekle veze. Tako, onako ljudi koji su malo upućeni u celu situaciju pričaju, sad ja ovdje moguće sedim u Beogradu i lupam gluposti, ne mora da znači, ali kažem, tako sam nešto čuo, da je to neki razlog i sad zanimljivo da im je vlasnik, to jest oni imaju onu, ti ne možeš u Nemačkoj da budeš apsolutni vlasnik jednog kluba, ako se ne varam. Ne, nikako. Ti imaš to je, navijači. Tako je, i nisu dozvolili upliv stranog novca, eto, izborili su se to kad su ubacivali na loptice. Jeste. Tako da. Je da... Apsolutno, i pošli mi za rukom da te investitore odmaknu od nemačkog fudbala. Željko Skorupan, naš kolega ovdje i moj saborac, ima jedan omiljeni tim u Bundesligi, u pitanju je Werder, ali ima još jedan koji simpatiše, ne toliko zbog fudbala, koliko zbog pratećih stvari, u pitanju je San Paolo. Ovaj osmeh mislim da dovoljno govori koliko sam u pravu, tako da, Željko, ja mislim da ti podržavaš apsolutno sve ono što se dešava u tom svojevrsnom delu Hamburga. I preporuka za jedan film, Golden Glove, se zove Zlatna rukavica, nemački film. Ogadit će vam život, ali je vrhunski. nije ovaj normalan, nije porno film. Ja ne znam otkud tebi samo ta inicijativa, baš ta vrsta filmu. To zbog ovaj St. Pauli. Pa ja ne znam, ti si mi tako pričao, kako je tamo ovako ili onako. Uglavnom, da mi se vratimo na Italiju prethodno, da li znate koja familija, odnosno koji vlasnik dva kluba u Italiji je prešao igricu ove sezone, s obzirom da su ta dva kluba ukupno u dosadašnjem toku iste promijenili sedam trenera. To može... Znači, pitam vas, da li znate ko je taj čovjek ili koja je ta familija koja drži dva kluba? Rekao bih Lotito, ali nisu. Salernitana, ovo je to njegov neki zet drži, viš, ko već? Pa dobro, drži on, ali da, papiri su na zeta, nego da. U pitanju je naravno, čim ja krenem, onda, evo, još jednu ću se pozvati na svemogućeg Željka Skorupana, zna ko je u pitanju, izvoli, skuni, to je... E jebi ga, ja te hvalim prerano. Aurelio De Laurentiis. Dakle, matali. Napoli je ove sezone promijenio 3, a Bari 4 trenera i po svemu su sudeći... Nisam znao za Bari, da nisam ove sezone ih pratio. Prošle godine su ispali ono od Kaljarija, u play-offu. Dakle, Bari je u nezadrživom sunovratu kada je u pitanju Serija B. Plašim se, s obzirom da mislim da je još 5 kola ostalo do kraja, da neće stići da obezbede opstanak ni sreća, pa je leko toliko daleko... bodovno od svih ostalih. Inače, plaši se da Bari može da direktno zglajzne u seriju C. Užasni su, navijači su potpuno okrenuli leđe, koliko sam imao prilike da vidim. U apsolutnom ratu su sa upravom, tako da ne piše se dobro. E, dakle, oni su promijenili 4, a Napoli koji ima sezonu kakvu ima, mada ja opet imam svoje neko ubeđenje, a to je da on jednostavno je ovo jedan vid revolta prema pomenutom gospodinu. Inače, ne znam da znaš da on nije Napolitanac, on je Rimljanin, jedan filmadži, je najobičniji film Mauro. Da, i zato je to jedan od tih povoda da nas izbaci. Dakle, on je sad navodno krenuo da traži novog trenera, a na cilju Antonio Conte, ako mi nudi 8 miliona, Conte traži 10 po sezoni. Pa je Matori, osim njega, pozvao u pomoć svoju staru ljubav, u pitanju je Gasperini. Vidjet ćemo ko će na kraju. Plašim se da će na klupi Napolija ostati... Koliko on ima godina? Ko? Pa vlasnik. Dovoljno da napusti klub. Ima 73 ili 4. Dovoljno da nastupi. Da li će ga nogama... Dovoljno da ga pomeneš u jednom od budućih podcasta. Ja neću da budem zlurad na početku. Ja izbjegavam sad, s obzirom da smo imali poprilično tih... Mi završavamo, ja mogu ovo da sklonim. Može. Tih loših vesti. Eto i veliki Ciga Sekulić nas je napustio, tako da
Ne bih da se vraćam na te teme koje smo pominjali u prethodnim epizodama. Delka, daj nam 2-3 tipa za vikend ako si uopšte gledao nešto. Ako si pa, ove naše superligačke, jel? Može samo to. Moram kratko, samo ovaj, jednu, kada si spomenuo Proletar, izvinite sad što apelujem da se i moj klub iz rodnog grada Srem ovaj, da se vrati na staze, pošto su u betonu već 10 godina, a to je klub koji je iznedrio reprezentativce i koji je dugi niz godina igrao drugu ligu i to je igrao, baš igrao, čak i kup protiv Partizana. Jest. Tako da nadam se da će se vratiti, a nemaju gde da ispadnu, bukvalno. Gledali smo ih sad skoro po nekim selima, ne skoro pre par godina, ali mislim da je vreme da se i oporavi. Radnički je tu, ali ipak ovo je negde gradski klub i nadam se da će bar do srpske lige da stignu onda posle, šta bude, bude. A što se tiče tipova, pa... I gde potrošiti pare za vikend? Da. Da li, dobro, nećemo, s obzirom da pretpostavljam da će tvoja verenica, buduća supruga, gledati ovo. Dakle, samo nam kaže ovako, nevezano, to Skuni i ja bacamo pare bez veze, pa ništa ne pogodimo. Kaži nam ovaj, šta vidiš ti u Srpskoj Superligi, koliko god ona bila to ili ne. Da, derbi, eto, na programu, pa daj, tako i ti. Eto. Pa, paziti sad ovako. Nezahvalno je do duše, ali... Po meni baš sad kada svi očekuju da će Zvezda sa plus 7, sa onim što se dešava u i oko Partizana, da će biti ubedljivo, to onda baš može da bude suprotno. Mislim da neke sredine neće biti nekog nerešenog rezultata. Ili će stvarno Zvezda ubedljivo pobediti, ili će Partizan napraviti iznenađenje. Stvarno ne vidim da može nešto da bude... Kec 2-3 plus. Ima ona igra sa dupla šansa, 1-2 i 3+. Kako je Partizanova odbrana, a i Zvezdina nije baš nešto bajna. Mada sada 20-0 gol razlika. Da, ali mogu sam ono da čitam i da pogledam Srema, na vrhu su imali dosta problema ono, i s ovim manjim timovima, protiv Radnika su se provukli. Da, tako da. Ovaj, ti slabiji timovi su im pravili problema, tako da znači, može i Partizan da trese mrežu u Zvezda sigurno više puta, jer je Partizanova odbrana očajna, to svi znamo. Oj, ne znam šta je s ovim čovekom koji je došao baš iz Cvajte, pričali smo o Cvajti, Medina iz Braunschweig, zašto dečko ne igra, šta je problem, zašto mu se ne da šansa kad fijuče lepo, dobrano po odbrani, kroz odbranu crno-belih, tako da, eto, možda neka goleada, eto, možda bude kao prošli put. Pa da, to, a mislim da će biti golo, opet mislim, ne mora da znači, ali igraju Vojvodina i TSC, to jest igraju Bačkoj Topoli, a sada, da, to je derbi. S tim da Vojvodina može da napravi ozbiljan korak, da zauzme tu četvrtu poziciju, pritom oni igraju i kup i mislim da neće kalkulisati kup, igraju u Kragovicu. To će biti spektakl, to stvarno. 10.000 u najavi. Minimum. I mislim da će iz Novog Sada da, veliki absolutno. Broj ljudi da krene. Vidjet ćemo, kažem, tu stalno bude golo, jer Vojvodina isto malo u odbrani škripi. TSC ima odličan napad, Ćirković, ovaj mladi fudbaler što je... sad su ga otkupili od krila Sovjetov. Ozbiljan igrač, ozbiljno igra ove sezone. Dobar, prodoran po krilu, brz. Verujem da će on već na leto biti zanimljiv mnogima. Evo sad smo se opet vratili danas. Luka Ilić je potpisao za Zvezdu, ne znam da li ste ispratili. Da, to je vratio se. Da. Skoro pola milke. Malo li? Za šetnu pojma Livadica. A mora da isprati brata. Ne, nije da. U redu da Ivan igra u Torinu. Tako, mislim da će biti vrlo zanimljivo što se tiče te naše lige, te završnice. Moj predlog što se tiče golovi Zvezda, golovi i u Topoli. E sad, utakmice, mislim da igraju Lučani i Mladost. Joj. To je neki X. Bilo je neki... Sumnji u prošlom kolu u vezi nekih utakmica, ali da ne dužim napred, sad. To se ti reći. Tako da, to mi je za izbjegavanje. I Gaćinović, ovo što je... Da, otišao iz napred. Pričao sam s tim čovjekom jednom prilikom, mislim da je jedan od najboljih trenera u našoj ligi, ali stvarno, gde god je radio, gde god je imao uslove, imao je dobre rezultate. On je preuzeo taj tim, ako se ne varam, mislim da su bili 14. na tabeli, možda čak i 15. Ugurao ih je za polu sezonu, u play-off, igrali su odlično, pobjedili su Partizan u Beogradu. Malo li. Kratko Belgijanci, samo da prethodno dodam da će Inter promeniti himnu. Inter menja himnu, neće biti ono već Amala, već kako ide, nego pesma koja se zove i dalje se krije kao ova zmija što je utrčala u tom DS Tajkovac ili šta god. Kriju kao zmija noge. Ko je napisao i ko je autor tog teksta, himna će se zvati u prevodu Ja sam Inter. I veliki spektakl koji se očekuje, s obzirom da su sve prilike da će Inter možda čak i protiv Milana
i matematički tu titulu uzeti i odneti u svoje vitrine. Sprema se i koncert, sprema se i autobus i 3 miliona evra koje će leći nerazurima na račun kao nagrada za osvojenu titulu. I Belgijanci za kraj. Samo tipovi, molim. Četiri utakmice. Četiri utakmice sam izdvojio. Dakle, maksimalno sam krajcao s obzirom na Željka Skorupana, koji mi je onako prijateljski savjetovao da ipak ne idem sa celom ligom, inače će dobiti još 30%. Genk Anderlecht, Kecik si 0-3, s obzirom da su se potpuno ukočili sa golovima jedni i drugi u ovom play-offu. Cercle Antwerp, Antwerp je pobedio u prethodne 4, Cercle samo jedno u prethodnih 18. Cercle Brugge je izgubio 3 puta za redom od Antwerpa i sad neće. Kecik si 2+, pogotovo ako se vrati Thibaut Sommers. I još dva poprilična derbija, Royal Union, Klub Brugge. Ja ne znam šta se dešava sa... Ti si ih radio, je li tako? Protiv Cercla. Cercla baš. Ja ne znam šta se sa njima dešava, ali i dalje ćemo zadržati onu našu igru koju forsiramo još od oktobra, kad je počeo podcast 1-3, 1-3, jer su tu maltene nepogrešivi. I za kraj Gent Mechelen, također 1-3, 1-3, jer je u pitanju zaista derbi koji će možda čak i odlučiti ko će zauzeti to prvo mesto u evropskom play-offu i igrati to doigravanje sa četvrtoplasiranjem. Ale, Cezare, dođeli smo do kraja. Ja samo moram još jednom da pozdravim i našeg vernog gledalca Parisa Pašića iz Sarajeva. On zaista uvek ima u komentarima na YouTube-u dobre observacije. Željo Sarajevo su igrali proteklog vikenda, bilo je svega i svačega, Bogdan. To je to. To je navijači Sarajeva, što nisu poslali željezničara ka drugoj ligi. Da, ali su i prozvali za prijateljstvo sa navijačima Zemuna i Radničkog iz Kragujevca. Hvala ti što si bio. Hvala vam što ste me zvali. Bilo je drago, nadam se da ti je bilo prijatno. Jeste, kao kod kuće. Opustili smo ga malo, opustili smo ga malo ovom rakicom na početku. Mi to... Zato i, znaš, dođu ljudi, onako stisnu se, opio jedno, nema problema. Još kad ubacimo nešto u nju. To će da vidite kad dođe kući. To je to, šta da vam kažem. Gledajte nas, pratite nas, pišite komentare. Adio. Ćao. Ćao.